Ja dan. E nek, uzmite vozite za mnom do garaže. Ajde, ja ću. Vrć iz auta! Vrć! Opa. Jel' osto upaljen, jest? Ovog se ja bojim kod sultana, što on nosi, brate, ko... Ne vrijeme. Ne znam da li mi je spreman za ove stvari. Okej. Nešto nije okej sa garažom. Evo oni. Ja ga maš idući sad. Biće dobro. Ajde probaj izvući. Da, biće dobro. LS Diner, razume se. LS Diner. LS Diner. Razume se, prava firma je. E, za ovog sam ti ja govorio, šef. Dobar je baš. Jebem ti, mam. Jebem skriperu retardiranu. Ups. Dva ista, policija iza. Jero policija ta... Al svjetlo, mamu te, molim te. Halo, šminka. Ja. Grem se. Aj pić malo onaj na odmor, razumiješ, idi odmori. Oj, šefe, ja od ne mogu ušel. Ne, ja vedi, kad zaraz ćeš to, idi malo odmori. I daći ćemo ti $2000 platu. Zaslužio sam. O, ne bojte toliko, šefe. Aj. Nije vodiša. I idi, digni mu onaj sa računa firme 2000, dajem platu i... Zove onog. Da odradimo.